A šta ima da mislim, ovdje na lokalu znam šta će biti i kako će biti, to se već zna, zna se ko, ko ima najjaču podršku, a što se tiče očekivanja su opreča već. Vidjet ćemo šta će biti, u kom će smjeru ići sve. Nadam se iskreno da će neke ljude staviti na prava mjesta i to je to. Hoćemo ostati živi, izvinjam se. Što nećemo? Vidi, priče su jedno, realnost je drugo. Sasvim drugo, da. Tako je. Mislim, laganje ljudi, pričanje priče kako će neko posle izbora, kako će neko nestati, kako će ovo, kako će ono, to nema veze s vezom. Kao i priča o rudniku, svi znamo da je rudnik ugašena tema. Znači ugašeno. Od februara mjeseca rudnik više ne postoji. Nema više te borbe. Zna se dobro da je čitav projekat prekinut i da će Rio Tinto zvanično tužiti Republiku Srbiju. Znate li da li će se rudnik izgraditi? Pa ja mislim da neće. Iskreno se nadam da neće. Okay, iskreno se nadam. Hvala. Hvala.